Pa mislim da je ovo dobra inicijativa i kao prvi deo koji je sad danas primenjen, da ima velike šanse da se tako nešto i organizuje. Sama organizacija u budućnosti neće baš biti jednostavna, jer ima tu mnogo tih akata koje treba se usklade i usvoje, a nakon toga vratno bi mogla da postoji jedna funkcionalna, da kažem, celina kao skupština gradova i opština, kao to je nešto slično konferencija stalnih gradova i opština, tako bi nešto možda moglo i ovde da se formira. Međutim, ja u svemu tome možda vidim jedan problem kasnije u samome funkcionisanju, a to je, kod nas je poznato da se politički često puta menjamo, smenjujemo, pa sad danas je ovaj predsednik skupštine, sutra je onaj predsednik skupštine, zamenici isto tako. Šta je jedino koje ostaje kod nas u celini, a to su odbornici u skupštine opštine, jer oni su, imaju svoje zagarantovano pravo da su oni onog momenta kada su birani do kraja mandata uvek odbornici. Znači, tu vidim jedan kao problem, a da li to znači da ćemo mi u mnogim skupštinama počinjati iz početka i da li ćemo prihvatiti sve ono što je ova asocijacija usvojila, to je sad jedno, znači, od glavnih pitanja koja kasnije sledi da se vidi i da se da odgovor na to. Međutim, da li je suština ipak u tome da se zajedničkim delovanjem obezbeđuju sredstva i rešavaju problemi bilo koje prirode na lokalu? Pa da se obezbeđuju sredstva sigurno, u jednoj meri da, ali sigurno nešto očekivati od toga tela da će ostvariti neka ogromna sredstva, sigurno ne možemo, međutim, siguran sam da može u jednom informisanju između skupština, čuli smo ovde u predlogu, šta to znači, znači u razmeni iskustva, u razmeni donošenja odluka, u razmeni prekograničnih saradnja i tako dalje. Znači pomoći jedni drugima, kao što i mi u Pirotu to radimo, često puto prekogranične saradnje, pa uzmemo od bugarske opštine neki projekat, jednostavno promenimo neke nazive koje nam odgovaraju i koje mi treba da stavimo i koristimo to. To znači isto i kod nas u okviru ovih skupština možemo tako nešto koristiti, a to je ipak u dosta velika pomoć, skrećivanje u vremenu i tako dalje. I mnogo toga u nekom brzom rešavanju.